Ćao ljudi! Ćao, dobrodošli na naš kanal. Novi video. Dakle, krenuli smo za Švedsku. Ne, autom, idemo na aerodrom. Dobar nam je put, nema apsolutno nigdje nikog. Znači, nemamo zadržavanje, krenuli smo malo ranije. Tako da stižemo na vrijeme. Dakle, idemo da ostavimo auto na uslužni parking. Tamo će biti ovih nekoliko dana dok mi budemo bili u Malmeu. Posle toga ili ćemo mi pokupiti auto da će nam oni dotirati, ne znam kad ćemo sletiti, pošto trebalo bi da sletimo u 11, tako da vidjet ćemo. Da, vidjet ćemo kako ćemo sa tim da se organizujemo. Je li ide? Ide. Lagan, vidiš, sve spako. Ne treba veliki kofer, više treba veliki kofer, jedan, ali vredan, izvolite. Izvolite kući. Usluži parking aerodrom i mi smo tu. Dakle, ovdje smo već ostavljali auto. Tako... Odredište je sa leve strane. Evo, još nigde nisam vidio ovako, bukvalno kao imanja, i veliko imanje, u sredini sam jedna kuća komšije su, recimo, da je prvi komšija udaljen neki pola kilometra. To mi se sviđa. Ljudi, dobrodošli u Malmo. Sad je pola devet, toliko je u Srbiji. Isto vremenska zona. U lepo vremenu se dočekao, ja sam mislim da će se smrznuti ovako, ali super je. Ja sam vrlo zadovoljna što se tiče vremena. Da, idemo sad da odradimo pasošku kontrolu, da uzmemo koper i da vidimo kako ćemo dodamo do hotela. Ja zaboravila koper, Janis. Znači, koper i idemo da vidimo kako ćemo dodamo do hotela. Pojma nema, imamo 5-6 opcija pa ćemo vidjeti. I to. Konačno smo završili ovo sa carinom, dosta je onako, ne znam nikako da kažem, isto kao na Malti, traže da pokažete novac, zašto idete, kod koga idete i sto nekih pitanja. Mi smo pokazali Instagram, pokazali smo nešto malo para jer mi koristimo karticu i rekli smo gde idemo, ko nas je zvao, pokazali smo kontakt osobu, to su ovi iz ministarstva, tako da smo prošli, ali smo zato sada ovde sami, znači nema nikog, morali smo da idemo do WC-a, Maja sad kupuje karte ovde za... do centra, dosta idemo. To lako ide. Da, od aerodroma do centra 20 evra su dve karte. Da, oko mislim da 26 km treba da prođemo odavde do centra Malmo. Eto, to je to. Ajde, srećno, Maki. Okay. Da vidim kako do... Make it Malmo. I odmah ovde ispred aerodroma staje autobus, evo u 21.40 stiže, sad je još malo, znači 15 minuta. Šta kažeš, Ma? Lepo je. Lepo je. Od autobuske, ovde je Central Station, odatle do našeg hotela imamo 20 minuta pešaka. Idemo pešaka zato što se nadamo da ćemo naći nešto da jedemo. Inače, može da se uzme autobus i stižemo mnogo brže, ali prošetit ćemo obzirom da ceo dan sedimo. Imamo nekih, pa, 20 minuta, nije pola sata. Inače, ovo je ta centralna stanica, odatle idu svi busevi. Da, to je to. Znači, ne god da hoćete, odatle idete. Generalno, sve je jako dobro obeleženo. Google mape rade kao sat. Znači, bukvalno vam sve govori u minut kad ćete i gde da stignete. Tako da nema tu neke posebne brige, jer mislim... Ljudi, stigli smo kod hotela, ovo je naš hotel. Oh boy se zove. Da, ne znam koliko vidite. Uspio ništa uspio da jedem, ovdje smo na recepciji pitati. Koje recepcije? Da, to jeste problem. Ovaj hotel nema recepciju, niko nas neće dočekati. Check-in je tokom cijelog dana, check-out je do 11. E sad, što se tiče check-ina, sad ćemo raditi check-in tako što ćemo ukucati šifru kada budemo ulazili u sobu i to je check-in. Dobili smo već šifru i... To je to. Da, tako da...
Ovde je malo pusto, zato što je baš onako, sad je, sad ću vam kažem, 11 sati, bukvalo nigde nikog nema. Osim tako po nekog čoveka koji vozi bajs. Ajde idemo. Ajde stvarno. Idemo da ukucamo tu šifru i da se čekinujemo. Ajde, stvarno možda ovaj, ima nešto po hotelu, one grickalice ili nešto. Možda. Ko stigli smo, imamo dve biciklice. Ja u životu nisam vidio ovakve kotak. Spolje se nalaze ovako. Znači ovo je, da se vidite uopšte, da je ovako napolje u spolja, nema zajedničkih grava. Da. Nego ovako svaka su spoljna i sad kaže ovako, your room number is 112, šifra je zvezdica 1-2, znači ovako zvezdica 1-2, znači, zvezdica. Da, koferi. Stigli smo, ali ja ne znam kako da upalimo osvajanje. Da, da, znači, sad ćemo da vidimo. Kakav hipsteraj. Maksimalan. Da. Ovo je kupatilo. Gore kuhinja moja, baš kuhinja, znači komplet da. Kuhinja. Tako da, smo se lepo... Kaže, this breakfast is provided by Mamo Saluha. To je kava. Da. To su grickalice. Imamo okay. Neki snack. Hvala lepo, pošto nismo uspjeli da nađemo. Stikam te. Da li kod nas jaje ima broj? Zašto ne? Lepo ljušti to jaje. Nema da bataš, a? Ja sam htjela da vam kažem da vam je ovde voda sa česme ispravna za piće. Lepa. I lepa i ukusna je kao i u bilo koje druge zemlje Europske unije, tako da znate, ne morate da se cimate za to. I šta da vam kažem, osim što će posle sale da vas provede kroz apartman lepo. E, neću sad. Sutra. Može će i sutra kad bude bilo... Sutra kad bude bio dan, zato što da. Ovdje otvorimo velik... Jel, ima jedan moment, ja da čekam da pokažem taj moment. Ima jedan moment, to ću odmastiti se sutra. Moram spojiti ovaj stoj, onda ću nešto vam pokažem. Ali to ujutru s kafu, e tu ću pijem kafu. U svakom slučaju, onda vidimo se sutra. Malo. Da svanulo? Svanulo, dobro jutro. Idemo kafu. Ima, sve ima. Mislim, ima samo kafu. Ne, da je to. Vrelo. E pa, dobro jutro svete, dobro jutro malo. Da, i srećan rođendan. Ja, hvala. Srećan mi rođendan. Da, trpezarijski deo. E sad, ispod mene se nalazi krevet. U Mađarskoj je onda bilo obrnuto. Vidim smo da gore je bio krevet, a dole je bila kao trpezarija dnevna soba. Okej. Okay. Ovaj moment mi se mnogo sviđa. Odmah sam ga provalio. Vidite, ovo je šok odavde. Ovdje. I ovdje zakačite. I onda imate ovdje ležaljku. Čekaj se da pomeru malo. Sa pred ljudi. Ne. Slušat ću stoče. Nismo ni stikli, već pravimo razmišlje. E? E? Jao! Što je ovo dobar moment? Fantastičan. Odličan, što je dobar, pora je kuće odrati. U dnevnju sobu. Da. Ali dobro. Izgledaš kao neka gusenica. Kako si osjećao? Super je fora, znači da piješ kafu, u dnevnju sve se ljubiš. Mnogo mi se sića. Da. E, ovaj smještaj nam je baš uludilo.
Nikad nismo imali sličan smeštaj. Hvala im što su odabrali malo drugačiji smeštaj za nas. Da, baš je... Oni su bili smeštaj, nemamo mi veze s ovim. Pa dobro, verovatno su zato i birali. Zato što je skroz drugačiji. Da, skroz je taj neki novi moment, da kažem. Za nas definitivno novi moment, da. Da. Evo ovdje se vidi krevet. Tu se pusti ovako ova ležaljka. To ćemo obavezno, znači to moram da slika. Znači ja nikom to nisam imao, to mora da se slika. Ovdje imamo skate, ljudi. Sa kacigom. Dole ima nešto po čemu su oni poznati, a to je kaciga. Koja se pri padu, znači idemo tako jedan oko vratnik, pri padu kaciga se otvara. Znači naduva se ovako kao airbag, ja sad ću vam pokazati kako to izgleda. Molim vas da ostanete u ovom delu. Ovdje smo već napravili haos. Ovo je njihov proizvod i na to su jako ponosni i trude se da se ovo što više koristi, jel te, zbog bezbednosti. Sprečiti nego lečiti. Znači tu nam je krevet, ovdje smo već napravili krevet, haos. Pa svuda smo napravili haos. Ovo je sajkova vrećica za čist veš. Verni, ne znam šta će to tu. Nemam pojma šta će to tu. Ima. Svoju vrećicu, Vermi. Pa imam, ali šta će tu? Nemam pojma, sad smo uzimao veš. Nered. Ostavili pa tu. Znači, ovdje smo manje 24 sata. Ma što 24 sata? Nismo 10 sati, ovdje već je haos. Da. Na brzaka pijemo kafu i idemo jednu poslastičarnicu. Idemo da fotkamo za Instagram. I onda krećemo obilaske. Ne znam gdje su idemo danas, iznenadit ćeš me, tako? Naravno. Epo, dobrodošli u malo. Sad je prijatnih 25 stepeni ima, možda. Da, ja sam u dugačkom, Maja je u kratkom, zato što idemo da slikamo prvo nešto. U stvari prvo idemo na kolači jer rođendan, oni lepo, idemo na kolači kako to red nalaže. Onda ću da vidim šta mi je Maja spremila, a spremila mi nešto, vodi me na neko mjesto, nemam pojma. Ovo i tako, bojim smo se dobro naspavali, iako nismo baš puno spavali, ali smo se naspavali. Ići ćemo i do plaže, mislim da danas nećemo, ali... Da, danas ćemo... Sutra hoćemo. Danas smo po centru, da. Idemo, obilazimo neke muzeje. Ćemo vidjeti. Malo je tmurno danas. Da, baš je tmurno. Aha. Baš je tmurno. Ali još ima vremena da se popre. Evo, sunce pokušava se probiti, možda se probiti. Ajmo, sunce! Da je nešto, da li mi je za naočar i da li mi je naočar. Meni jeste za naočar. Došli smo ovdje u patiseriju David, tu kažu da su najlepši kolači i kafa. I sad kupili smo salitu svećice, ima samo tri. Pa 30. godine, šta? Pa 30. Nije bitno koliko. Sreće mi rođe. Sad ćemo prvo ove kolače. Kakva kada ljudi, a? Evo, Maja, odabrao sam šta da mi kupiš za rođendan. Može. Lepa kada. To je moj problem. Ne. Da. Pa rođendan ti je treba da pojedeš nešto. Pa da, ovo je bolje. Ne, ulazimo unutra. Ulazimo unutra. Može? Smell it, those are the worst smell. So just be careful when you smell it so you don't... Te osu karte, a ujedno su i vreće za pohaćenje.
Ja ne mogu da vjerujem da će mi ovo trebati. Ali čuš što kaže juče jedna žena? Srećan rođendan. Hvala ti, ženo, hvala ti. Ja sam ovome od uvek sanja da me vedeš na ovakvo mesto za rođendan. Hvala. Ovo smo jeli već na Tajlandu. To su oni odvratni, ovi... Ali nije, vidiš, ovo je iz Ugande, ali... A dobro, slično. Slično smo već jeli. Mi samo baš uzimo DNK. Ali... Skakavci? Mislim, ne, one smrdi bube. Jao, smrdljivi Martin. Ali vidi kakav je ovaj, ovo je neki Terminator Martin. Please smell. Delicious, was just... Smell. Open inside the courtroom. Šta je to? Nisam razumela. Šta je to? Neće. Neće. Ja ti kažem da neće. Pa danas sam te naručala. Prijatno ti bilo. Prijatno ti bilo. Ajde vidimo šta je ovo. Ja volim sir, meni nije ovo odruđo. Moje ovo mrda. Ovi su živi. I ja, majko moja, šta je s ovim ljudima, ja ne znam. Pork blood. Ovo bi bila krvavica. To je za kod nas jedne normalne. Da. Tako je mnogi od ovih stvari baš nije toliko ovdje. Da, ali sve što idemo tamo dalje, sve kao... Prosječan Šveđanin konzumira 16 kg ovih bombonica godišnje. Bože, oni to baš jedu. Da. Vidiš da su one odavljene. Gumene bombone i švedske. Dracula. Šta je ono? Mask stick. The pink. Pazi, ironije stavili luk pored njega. Duše nije beli. Ako krene odavljene, a da li će krene neko, nešto smrdljivo? Pa treba stisneš neko da umre. Ajde. Rođendanska sličica. Znaš šta je fora? Fora je što ti kad staviš glavu unutra iz neke cevčice ide smrad tebi u li... Evo da vidite luak. Kako izgleda luak. Sad smo se vratili iz Indonezije pa da vidite kako izgleda pre nego što smo ga mi pili. Fuj bre. Znači, znamo šta je luvak kafa, jel te životinja je pojede, pa onda posle izbaci. Evo kako je izbaci. Tako to izgleda, onda oni to lepo očiste i daju nama za 50 evra. Da popijemo, evo piše 3000 evra košta kilogram. Ovo sam gledala, tu unutra ima svašta nešto, liči ovaj, kako se zove, impotenciju, onda liči ono za plodno, znači tu treba da bude maka, žabe, pa da, da, znam, to sam gledala. Znam, gledali smo to zajedno. Da. I onda se to kao blenda u ovom blenderu. Pogledaj napred, koji je durin. Koji? Gulaš neki. Nek se popožu sop iz medfrom čao, uopće da ostavljam. Ja sam šit. Zašto? Zato mi još nismo stigli do Meksika i Lime, Peru. Šta god je ono, ono je pravo jer su ga napale muve. Ma nije pravo. Gledaj muva, Majo. Pa dobro, muve idu tu, da, ajde. I ima nešto sve. Dobro, ajde. Joj, jadni. Ovo mi se ne sviđa. E.
Imaš tamo miris ako hoćeš. Tofu. Šta je to? Stinky tofu hoću. Samo prekini snimanje, moram nešto ti kažem. Stigli smo do kraja, ja sam mislio da ništa ne može da me oduva, evo sad me oduva. Znači, neke od ovih stvari možete ovdje da kupite, verovali ili ne, kao što su, na primjer, testisi od Dika, koji koštaju 53 krune za kilogram, znači oko 5 evra kilogram, što nije. Toliko je inače pečeno pile u marketu, tako da, eto. Da, da. Priča od doma, znači kao, odeš u market i... I kupiš ono što ti se svidu u uslut. Da. Pa što, pa pola toga smo probali. Što oni tamo, one životinje, što smo grickali. Have you tried this before? No. So you spin it, and then it's either good or bad. Is there anything good here? Well, yes, yes. Like it could be tutti frutti or it could be stinky socks. So give it a spin. Oh, it's something like a Harry Potter. Yeah. Something like that. Okay, let's spin it. Yeah, go for one. It. Well, I take a big one. I take a No, no way. We did together. No, I can't put this in my one, sorry. You take this that is disgusting. No, please don't do that. Don't. Oh, why? Please, give me some cheese. Samuel, what's wrong with this guy? It's what Danish cheese. So it's Danish cheese. It's beautiful. No, it's I love it. I was brought up with no, Danish it's not. Cheese. It's really disgusting. Why do you eat this, guys? Why? You can do it. Give it a shot. The same one. Yes, Baka te pobedio. Pa su ljudima bre, šta s njima? Znači ovo je WC. WC cheese. Ok, stigli smo u još jedan muzej. Ovo je gradski muzej Malmo. Ovo je dvorac u renesansnom stilu. Svašta tu je nešto ima da se vidjet ćete. Dinosaurusi, akvarijum, vozila, podmornica, svašta nešto ima, vidimo, Maja već krenu, mene tako ostavi, kaže, ja kažem, čekaj samo da snimim. Ode. Ajmo. Pametna tabla. Jel? Maja, ne smije blica. A pomenula da se žena lepo ne smije blici, ja vam se dozme snimanje. Ali nisam da se s licama, evo sam uključila snimanje, to je već uključeno. Da. Ne. Ja ne mogu da verujem da je ovo deo muzejske postavke. I ovaj... Da sam ja u stvari toliko mator, mislim, ovo smo imali u osnovnoj školi, mislim čak i srednji, bukvalno je isto ovako izgledalo. Znači, ajde ovo ne, ali Kozdić da, bukvalno znači ovako. Lete ljudi me, lete. Ovo je ovaj mind ball, meri se aktivnost mozga i onaj koji je miran može da pomera. Naravno da ćemo probamo, ali nema ko da ovaj nas snima, tako da eto reći ćemo rezultat. Može, Maki? Odrado. Ja si stavio na glavu iz znojevo, ali ajde. Inače, već dva puta sam pobedila, pa sad ajde kao. Saviko pokušao da meditira. Kako si napet, Bože. Nisam napet uopšte. Čubre jedno. Beži tamo. Ma te baš te nehvata i to nisi te. Kako nehvata, evo vidi se ovdje lepo. Brzi me. Nije.
Ove zid se nalazi isto u dvorcu. Ovo su stvari svi ljudi koji su bili uhapšeni, odnosno koji su ovde bili zatvoreni, dakle bili u zatvoru. Fotografisali su ih na kraju kada su odslužili svoju kaznu. Ove fotografije su bile poslate policiji. Oni su dobijali voznu kartu u jednom pravcu da bi otišli kući. I ovo je u stvari jedini put da su svi ovi ljudi bili fotografisani, znači jednom u životu, bukvalno jedina prilika je bila da budeš zatvorenik ovde. I jedna od najstarijih fotografija, ne znam tačno koja je, ali je iz 1859. Znači ovdje ima i muškarac i žena. Lep kafić. I toalet normalno. Uhapšena. Arrested. Ja ne znam zašto ona mora sva vrata da otvori. Znači, stvarno mi nisi daći da zaključi. Ne radi ključ, imaš sreće. Pa znaj, ovaj se skinu, imaju korist. Ajde, izlazi. Ajde, sa mnom. A gde me vodiš? U krug sam. Slonaču. U stopu ovog dvorca ima i akvarijum. Hoćemo da ga obiđemo. Nešto je ovako stvarno živo, nešto je animacija. Dobro, ovo sam očekivao ovako da je pravo. Pa te sitne ribice su da. Žive, ovo ostalo se... Pa i ove su žive. I ove, ali nisu ošte sitne, još te lepo, ova plava. Ova plava je mnogo lepa. A pojete u koralima, vidiš? Da, lepo je. Kaže, evo, ješ. Ja morski ježu, kako ti on uvijek stvari? Da, kaj ga ljudi ne čičkaju. I ovdje imamo nekog guštera. Čeljus. Odaj, gde je ovo? Pogledajte koliko je ovo. Znači ovdje, ovo može tri osobe odjednom da zagrize, bukvalno. Ovi su mnogo čudne. Čudno se i kreću, baš su čudne. Ovo su pirane. Treba da ručkaš moj prst? Sigurno bi. Stopa ostavi samo da je unutra. Ne znam zašto ga grize. Sad se mi to ono pomera. Pomera si te. Treba da bo. Treba da pogodiš i onda otvoriš da vidiš. A, držiš da ovo. Bože, nikada bre. Pa ne možeš prvo da gledaš pa da onda slušaš. Dobre. Šta je to? Pa ne znam, neko velika život. Tigar, lale, tigar. Lale. L'alligator. Nažalost, ovde renoviraju pa ne možemo da uđemo, ali ovo vam je podmornica. Wow. Znači, ljudi, koliko je ovo veliko. Gdje zec, pa? Gdje zec? Ljudi ima neke bube. Popeye the Sailor Man. I sa druge strane. Nešto potpuno drugačije. Da. Ali ovo je predobro. Da, ovo je inače ono mjesto odmah iza pijace, ovdje iza je ona pijaca što smo pokazali, ovdje možda si kupili. Jesi to pokazali, smo to samo za stories? Ne.
Pa ja mislim da smo snimali to. Ja mislim da to samo za sto. Uglavnom, ako nismo, ovdje iza se nalazi ovako ono pijaca, male tezge. I ove kuće se, ne znam da se vide odavde. Vidi se, vidi ovako, se, kako kuće, ne. Isto to ima i sa ove strane i ovdje tu se prodaje sveža riba. Da. Pravo malo ribarsko selo u sred grada. Da, baš interesantno. Ono što je još interesantnije, da je sad mnogo lepše vreme nego što je bilo. Ceo dan. A sad je dan. 7 sati. Ništa, idemo dalje. Ali ovo je prelepa stvar.